Pozdrav svima, dragi pratioci i novi gosti mog kanala. Dobrodošli na moj YouTube kanal, jer danas želim da podelim sa vama jedan veoma koristan recept. Za pripremu ovog veoma zdravog recepta potrebno je 100 g badema, 150 ml jogurta i 2 kašike ovasa. Način pripreme je sljedeći. Uzmite 100 g badema koji ćete koristiti u ovom receptu. Slatki badem prelijte sa 200 ml vrele vode. Potopite badem u vruću vodu i tako ostavite 40 minuta da odstoji. Nakon što sačekate 40 minuta, oljušite badem od ljuske. Nakon što oljušite badem stavite u blender. Dodajte 150 ml običnog jogurta. Dodajte 2 kašike ovasa, pomešajte sve sastojke u blenderu. Ovo je veoma zdrava mešavina. A sada, prijatelji, želim da vam kažem o prednostima ovog recepta i kako ga koristiti. Recept je vrlo jednostavan za pripremu. Sastojci koji se koriste u receptu su prirodni sastojci koje svakodnevno koristimo kod kuće. Ovaj recept je veoma bogat vitaminom E i ima dosta kalcijuma u sebi. Ovaj recept čini da se osjećate sitim i pomaže vam da održite ravnotežu šećera u krvi. Ovaj recept možete koristiti za doručak. Ova mešavina pomaže u snižavanju šećera u krvi i održavanju njegove ravnoteže. Snižava i stabilizuje visok krvni pritisak. Ova mešavina ublažava probleme opstipacije i pomaže gastrointestinalnom sistemu da radi redovno i dobro. Ova mešavina će vam pomoći da smršate i sagorite masti na zdrav način. Ovaj recept se takođe bori protiv lošeg holesterola u krvi i osigurava njegovo uklanjanje iz krvi. Pošto je ovo veoma korisna mešavina, preporučujem vam da je pripremite i upotrebite. Ova mešavina je takođe veoma bogata kalcijumom i magnezijumom. Obezbeđuje da dobijete kalcijum koji je potreban telu i koji im jača kosti. Kako da ga koristimo? Ovu količinu treba uzimati jednom dnevno. Preporučujem da pripremite ovu mešavinu i da je koristite umesto doručka. Naravno, uvek preporučujem da prvo popijete vodu pa da doručkujete. Ukus ovog recepta je veoma ukusan, prijatelji moji. Mislim da će vam se svidjeti